je značajan projekat za Pirot, pre svega što mi započinjemo jedan ozbiljan proces u kome su umešani lokalna samouprava, lokalni partneri, trening provajderi, škole i naravno kompanije. Želimo da pomognemo pre svega mladima da nađu pristojan posao i zapošljenje, da povećamo njihovu zapošljivost. Sa druge strane, želimo da odgovorimo na potrebe kompanija koje definitivno traže radnu snagu ovde u Pirotu, ali da bi se radilo nešto ozbiljno, zato treba da imaju određene kvalifikacije i kompetence. Mi putem našeg konzorcijuma ZIP centra Udruženje građana osveženje želimo da na ovom projektu damo jedan okvir i jedan model kako ćemo kasnije samo održivi to u našem gradu da zaista i radimo. Ovo je samo deo, mi se danas nalazimo u D-kompaniju, u obradu metalske industrije, u obradi metala je umešana Jalatnica Krstić, umešana je i Sinkom kompanija, radimo u sektoru štampe gde je Pipres partner i naravno mladim Romima ceo jedan poseban sektor odvajamo gde oni uče razne kozmetičke veštine, gde uče kulinarske poslove, imamo poslastičaru koja je partner na ovom projektu i ono što, naravno, i javno preduzeće Komunalac. Ono što je nama takođe važno jeste da na ovom projektu pokrećemo jedan specifičan model karijernog vođenja i savjetovanja. Dakle, želimo mlade ljude da od njihovog ranog detinjstva, odnosno od neke 12. 13. godine, stalno informišemo o mogućnostima koje imaju za zaposlenje ovde u Pirotu, kako bi oni odabrali dobar model za svoju karijeru, dalje školovanje i dalji rad. Dakle, cilj je pristojno radno mesto sa pristojnom zaradom. Koliko trenutno je ljudi znači, na projektu obuhvaćeno? Ovako, na programu učenje na radnom mestu Pirotska privreda je donirana sa 15 miliona dinara. Ako uzmemo i program pomoći Roma, mi sigurno ovde imamo oko stotinak mladih ljudi koji su umešani u ovaj program.